Pre 4 godine je sada 25-godišnji Nikola Kosanović iz Starih Banovaca odlučio da porodičnu baštu pretvori u voćnjak. Od malena je, kaže, želeo da pokrene neki svoj posao, tako da je nakon srednje tehničke škole odlučio da se edukuje na raznim seminarima i kroz stručnu literaturu o voćarstvu, a želja mu se ostvarila kada je podigao zasad sa 135 stabala raznog voća, među kojim dominira šljiva. Najviše imamo šljivu, čačanku lepoticu i čačanku rodnu. Njih ima 27 stabala, onda imamo jabuku 35, krušku 35 stabala, kajsiju 13 i dve trešnje. Nisu to velike količine, ali za početak dovoljno, priča ovaj vredan mladić koji nešto od svežeg voća proda, a većinu prerađuje u rakiju. Iako se prvi rezultati očekuju tek nakon 4. godine, zadovoljan je i prošlogodišnjim rodom. Imali smo oko 250 kila šljive, ja sam poprilično bio zadovoljan. Što se tiče toga, zdrav je plod bio, jako krupan i zdrav. Sve u stručnjaki i u nove mašini, dobro tretiranje, sve to može da se postigne, ali samo uz trud i rad. Ulaganja su velika, a i posla ima mnogo. Uglavnom sve radi sam, uz novu mehanizaciju. Nastavlja da proširuje svoje znanje iz ove oblasti, ali kada je u pitanju hemijska zaštita, konsultuje se sa zaštitarima jer prskanje treba obaviti na vreme i ne sme se pogrešiti sa preparatima. Pred našu posetu završio je sa zimskom rezidbom, međutim vremenske prilike ne pogoduju voćkama. Završili smo rezivanje i zimsko prskanje, ali ove temperature nam ne pogoduju nikako što se tiče kajsija, one će samo što nisu procvetale, evo, tu su na dan, dva do procvetanja i tu ćemo imati problema što se tiče toga. Ako bude hladno. Da, šljiva isto krenula, ona kasnije svakako cveta, ona će se možda i spasiti, ove ostale voćke, ali kajsija teško. Od jeseni planira Nikola Kosanović da proširuje voćnjak. Taj posao ga ispunjava i on je dobar primer mladog čovjeka koji vidi svoju budućnost na selu.